Idi prdi malo, idi kaki kod bazena, majmone. Znaš kako ti izgledaš? Kao kravlja pička. Ti si jedna kravlja pička otrcana, takva ti je faca. Ili, misla sam ja, ali ti si jedna kravlja otrcana pičketina. Ajmo dalje. Znači, ja sam rekla sljedeće... Ne. Kada sam navodila ko je najprepotentniji,